Što se vakcinaciji tiče, vi znate da je po prošle nedelje u Srbiju stigla velika količina, odnosno dovoljna količina vakcine protiv gripa. Mi smo dom zdravlja koji je vakcinu, vakcinaciju počeo već u ponedeljak, znači odmah nakon toga što smo dobili vakcinu. To smo i objavili u sredstvima informisanja. Vakcine imamo dovoljno. Svake godine smo prilike trošili količinu od 750 doza. I ove godine smo dobili od Zavoda za javno zdravlje Užice tačno 750 doza onoliko koliko smo tražili. S tim što nećemo ostati na tom broju ukoliko se pojavi potreba za još većim brojem. O vakcinaciji bih rekla i to da svako ko želi da se vakciniše i smatra da je u grupi on, onih ljudi koji a, spadaju u rizične grupe e, dovoljno da se jave svom lekaru koji će da ih pregleda, da u tom momentu odredi da nisu u nekom akutnom oboljenju ili da ne primaju nešto od terapije što može da deluje inhibitorno na vakcinu, odnosno da nemaju kontraindikaciju za prijem vakcine i iz dana će biti vakcinisani jer u tamo gde su intervencije imamo sada dovoljno sestara i jednu odvojenu samo za to da deli pacijentima vakcine.